Dobar dan, ponovo ja. Bilo je mnogo pitanja povodom budućnosti i ovo što sam pričao o budućnosti izazvalo nekakav interes. Sad, očigledno ljudi su sada zainteresovani šta nas čeka. Sad, šta nas čeka sam ispričao, ali pitanja su bila o malo daljoj budućnosti. Socijalna organizacija naše rase, ne za sada, na primjer za 200-300 godina, možda čak i dalje, neka takva pitanja bila. Da li će ljudi biti isti? Da li će biti osobina koja se zove ja ili ličnost? Mi sada imamo određene vrednosti, jel? Ja, ličnost, karakter, onda prioritet i tako dalje. Oni su odnosno šare. Civilizacija se tako razvijala. Ona uvijek tako ide. Prvo ti treba da formiraš subjekt, tek posle subjekta ti možda formiraš kvalitetan objekat, ali da bi se objektivnost formirala, subjektivnost mora da bude usklađena. Šta to znači? Razlika između jednog i drugog čoveka, što veća, to lošije za buduću evoluciju. Za neko vreme kad se ljudi budu bili formirali, ja ne kažem da se rađali, normalno proces će se obavljati tako, onda oni će se programirati ili planirati. Znači, jedan subjekt, jedna jedinka u socijalnoj sredini kad se pojavi, ona mora da se pojavi u interesu socijalne sredine. Tako će i da bude. Što znači pojaviti se u interesu socijalne sredine? To znači njegove osobine moraju da budu unaprijed isprogramirane, isplanirane za obavljanje određene funkcije u tom organizmu koja se zove socijalna sredina. Da vama bude lakše, samo zamislite vanzemaljca. Mislim, neki su vidjeli, neki nisu, zamislite. Da li možete, i kad mi zamišljamo vanzemaljca, sigurno ne zamišljamo, znaš kako, onaj dan sam sedeo, pa sam se setio ona vremena, to više nije vanzemaljac, to je više pijani zemaljac. Sada, vanzemaljci, ako mi njih zamišljamo, oni nemaju ličnosti. Oni su isti ili vrlo slični. Sada, za neko vreme naša rasa će doći do momenta kad sama rasa je ceo organizam. Kao naš organizam. I svaka ćelija u tom organizmu se nalazi u svom organu. Slična, adaptabilna ka drugim ćelijama tog organa i obavlja tačnu funkciju da bi taj organ živeo. Znači, mi ćemo se pretvoriti ćelije funkcionalne koje se rotiraju normalno u jednom organizmu koja će se zvati zemaljska ili ljudska rasa, human race. Tad, neki će da poplaše, nemojte ni da se plašite, kad budu došla ta vremena, niti mene će biti, niti vas, niti ovog iPhone-a preko koga ili ovoga ja sa vama razgovaram, niti YouTube-a. To je daleko, nego pitanja su bila kako će ići, prema čemu mi idemo. Znači, programirano formiranje čoveka će biti dodavanje određenog kvaliteta za napredak rasta. Što to znači? Ne znači da svi će biti isti. Naprimjer, jedna generacija programa, sam program će uvijek napredovati. Zamislite ovako, da vi možete, naprimjer, eto fantazija, da mi možemo da isprogramiramo ili iskreiramo, isprojektujemo to dete koje će se roditi kod vas ili kod mene. Znači, mi možemo da iskreiramo svoje dete, da damo tom detetu neke određene kvalitete unapred. Da li bismo mi danas to radili ili ne? Probajte da odgovorite sami na to pitanje. I vidjet ćete da daleko nije lako. Kad roditelj na današnji dan ima mogućnost da iskreira dete svoje, ne samo fiziološki, nego po osobinama, da li bi on to radio? Ako pitanje da li bi on to radio da mu doda nešto, ostavimo to pitanje. Da li bi on doradio da mu spreči nešto? Naprimjer, potencijalni alkoholizam, naprimjer, ili narkomaniju, ili neadekvatno ponašanje. Sigurno bi da, i mi bismo to smatrali na današnji dan kao pomoć. Unapred pomoć u formiranju. Da, sada zamislite da pored toga što mi možemo da isprogramiramo ono što ne želimo da bude naše dete, mi možemo da isprogramiramo ono što mi želimo da bude naše dete. Da li bi roditelj to radio? Sigurno da. Sad,
Iz svega toga što sam ja rekao, izbrišite reč naše dete i roditelj. Nego nema više dva pojedinca koji kreiraju to, nego ima cela socijalna sredina, znači ceo organizam koji će to kreirati i da dobije potpuno drugi neki smisao. Sad, da li u tom slučaju u budućnosti ljudskoj rasi će biti izgubljen element ličnosti? Da, ako se pod ličnošću se podrazumeva šarolikost bilo koja. Ako pod ličnošću podrazumevamo kvalitetna, perfektna, optimalna, ne najbolja, optimalna funkcionalnost, onda ličnost će biti kvalitet te funkcionalnosti. Što znači za socijalnu sredinu ta konkretna jedinka će biti perfect match. Odlična, perfektna. To bi se zvalo, to je karakteristika ličnosti u budućnosti. U dalekoj budućnosti. Bilo je još pitanje šta će biti sa državama takozvanim. Geografsko ograničenje, teritorijalno geografsko ograničenje inače ne pripada visokim rasama. Zato što geografsko ograničenje, pod geografskim ograničenjem podrazumeva se moje, reč moje. Ti sediš u svom stanu i to je geografsko ograničenje. Ti imaš svoju garažu, ti imaš svoj restoran, moje. Dobro ili ne, to je formiran način razmišljenja, gde sve šta nije moje postaje sekundarno, a ne prioritetno. Sada zamislite, moje dete meni je mnogo bliže nego dete od komšije. Automatski ti imaš separaciju u socijalnoj sredini, mentalnu separaciju, fizičku, kakvu god. U budućnosti toga neće biti. Reč moje kao kategorija ne postoji. Nema reč moje. Pod time se podrazumeva će se primitivnost i prošlost. Šta znači moje? Je li to forma obaveze ili forma sopstvene obsesije nečim? Ili nedostatak nečega zbog čega ti držiš tu poziciju kao moje? Tako će se gledati. I onda geografsko ograničenje što mi danas zovemo država kao država također će nestati. Biće jedna socijalna masa koja će se zvati ljudska rasa. Onda bilo pitanje povodom naših sada rasi i nacionalnosti. Šta će li se desiti sa elementom nacionalnost i, na primjer, žuta rasa, bela, crvena, crna i tako dalje. Da li će biti? Da, bit će tamnijih zemaljskih vanzemaljaca, svetlijih zemaljskih vanzemaljaca, ali nije to socijalna hijerarhija, nego sa vremenom će se sve to takozvano izjednačiti. Taj široki spektar boje će se izjednačiti na takozvanu monohromnost boju. Zamislite vanzemaljce koji je crnac i vam je uvek odmah smešno. To što vanzemaljac, pod vanzemaljcem on može da bude zelen, on može da bude sivi, razumeš? Ali onda ti imaš sivu rasu. Ti nemaš sivu rasu koja je žuti, zeleni, otkud ja znam crveni, plavi, nego siva rasa. Imaš zelenih vanzemaljaca samo zato što njima hemijski sastav malo drugačiji i drugih boja. Kako ćemo doći mi do takozvanog izjednačivanja? Mi ćemo doći do izjednačivanja upravo tim programiranjem genetskim. A to nije sada, nego kasnije. Za sada toliko iz budućnosti. Ćao.